Deca uzrasta od 3 do 12 godina imala su priliku da kroz igru uče. Program je osmišljen da mališani mogu da razvijaju sportski duh i timski rad, a ovakvi događaji promovišu i zdrav način života. Najmlađi su uživali u sportskim aktivnostima, likovnim radionicama kao i zabavnom programu. Manifestacija Sportska jesen za decu na Novom naselju podržana je od grada Novog Sada i Gradske uprave za sport i omladinu. Danas su svi pobedili, danas nema pobednika, nema klasičnog takmičenja, svi učestvuju, svi imaju pravo da se osjećaju lepo i to ono što jeste poenta rekreativnog sporta uopšte. Tako da svako ko je danas došao je pobedio, pobedili su roditelji što su doveli decu, a deca će pobediti zato što će steći jedno zaista pozitivno novo iskustvo. Vidimo da su svi nekako nasmejani i da im se ova ideja dopada i svi su zadovoljni, tako da manje više verujem da će da, mislim već vidim da je uspela, da je ideja uspela i da smo uradili pravu stvar za danas. Iz organizacije se nadaju da će ova manifestacija postati tradicionalna na kojoj će deca uživati u igri i da će park na Novom naselju biti omiljeno mesto za druženje i zabavu.